Dobar dan, braćo i sestre, dobrodošli u moj 20. video. Gorane! Ša ima buran, ša se radi buran, ša ima buran, ša se radi buran, kakav si, kakav si, kakav si, kakav si, kakav si, kakav si. Ništa, braćo moja draga, nisam vas video ono tipa nedelju dana, nisam sedeo tačno ovde i pričao vam, tako da ovaj posljednji video je bio vezan za trening malo, znači nadam se da ovi koji ne treniraju da će krenuti da treniraju, da je to neka vrsta motivacije. Šuškić, vidi kakav je, brate, a? Top pričica Color Drop, braća iz Kragujevca, Šure, pogledajte tamo na Instagramu Color Drop, ja samo domaće kupujem, oni su mi najjači sa dizajnom i ono i sa cenama, tako da ulažu u domaće, pomažemo domaćim privrednicima malim i hoćemo da proteramo Nike i Adidas, da se razumeš, iz države. Ajmo, braćo, danas da pričamo punoletstvo, koji beše 4. jun 2009. godine, sad sam se sentio jer je Kićino bio rođen pre neki dan. Ovo doba pre 1000 godina, 2009. godine, pravi se organizacija Kićin slavi punoletstvo. Sad, tad u tom periodu kad smo mi išli u srednju školu, punoletstva se nisu slavila na gajbama. Možda jesu neka, verovatno je sad isto tako, nego to su bili ono klubovi, džuskarice, kafići, tako nešto kao neka privatna žurkica, znaš, ono šurenje za ono 200 osoba i to. Ali ovaj... Ovo je bilo onako specifično jer je to bilo u toj novoj gajbi, gde su se oni tek uselili, razumiješ, tek su ljudi ušli u kuću iz tog malog stana, sredili kuću koja ide u L, ogromno dvorište, okolo, brate, ovaj Borići, ne vidite niko, znači ozbiljna pričica, razumiješ, ono visok plafon na dva sprata kuća, doduše prvi sprat je bio sređen, drugi sprat nije, pa nam je tamo bilo zabranjeno, kao da idemo, zatvorena su vrata bila, ali taj dole prvi sprat puca, 20 soba, velika dnevna soba, 45 kvadrata, kuhinja ogromna, tu još neke sobice, milion soba, ono, bukvalno se pogubiš i jedno ogromno lepo dvorište sa verandicom, razumeš? I tu se kao bacio roštilčić, Kićinovi roditelji tu s nama, drugarice pomažu Kevi kao nešto u kuhinji tamo, one naseku torticu, prave sendvičiće, postavljaju sokove, ovo ono, a mi ovamo s amatorim Nešom, razumeš, Kićinovi ćaletom, kao pravimo roštilj, spremamo, i kaže on kao, momci, znači, prvo idemo vas naučiti ka Neša kako se pravi roštilj, mi kao da, ajde, važiti ka Neša, ajde, znači, prvo idemo papir, znači, prvo papir, pa onda sitna drvca, znači, i onda to ka mi kao, dobro veći ka Neša, bre, pa onda to kad uvati malo krupnije drvo, pa onda ide ugre, dobro veći ka Neša, bre, upalili smo, bre, za 1. maj, bre, pola šume, razumeš, iz Koračice se Sopot video, znaš, kao nama pokazuje kako se pali vatra, mi kao, dobro, nema veze, tu neka spikica, lagana varijantica, ono, balončići, muzikica, dobra muzikica, neki Stairway to Heaven, nešto, pošto je Kićinu Ćale, ono, zaluđenik za muzikom, pogotovo rock'n'roll, oni Bata Tijanić stave sluške, razumeš, sednu u fotelju, dve one stave poslušalice, one, brate, za helikoptere, razumeš, odvrnu muziku na nekom dobrom starom pojačalu i... kao na infuziju da su se nakačili, i ono piči tu muzikica, lagana pričica, njegova keva oduševljena, kakve su mu drugarice oduševljena, koja je to spika, kako su svi fini, razumeš, kao aj koliko ćemo pića da uzmemo, pa kao Neša, kao evo Mihajlo ti ostavim ja pare, kao da uzmeš ti ne znam dve gajbe piva, da uzmeš ti pa dve tri flaše vina i to je to, mi gledamo ono. Crniči ka Nešo, mi popijemo džerdap, ono, alkohola, razumeš? Ali ajde, kao, nema veze, kao, okej, ajde, će biti dosta moma, bit će, či ka Nešo, bit će, kako neće biti. Ostavi on tu Kićinom pare, polako se oni već pakuju, ono, znaš da idu kao kod prijatelja, pa se vrate tipa oko 1-2, razumeš? Sve će biti u redu, bez brige, ništa. Pakuju se oni, mi ih ispraćamo, nas 15-ak, tu bilo iz odljenja, tek je ono bilo 6 popodne, pola 7. I ovaj, ispraćamo mi njih tu na vrata, razumeš, ono, zatvaraju vrata, mi mašemo, ono, ne brinite ništa, Mihajlo se javlja mami, Mihajlo šalje Keva poljubac, razumeš, pre nego što je sela u auto, seda, odlazi, bap, zatvaraju se vrata. Ajmo organizacija! Sine, kreće haos. Ova trojica trče preko puta, a odmah preko puta 3 metra prodavnica, preko ovako, preko puta kuće. Ulaze po gajbi piva, kupuju votku, ja vadim iz torbe 2 absenta i 2 votke. Kumić vadi sokove iz frižidera, džus, sprite. Uzimamo iz sobe spavače, razumeš, akvarijum sa ribicom, presipamo ribicu u teglo da i vara, prosipaju onu vodu. Sipaj burazeru, sve ono, razumeš, taj koktel smo zvali Ice pa trenerku,
jer godinu dana pre toga kad smo bili na moru, Bata Srke je cirkao to, cirkali smo i pocepao trenerku, isprevrto se preko nekog, preko ograde neki krenuo kao da je preskoči i pocepao čovjek odavde do ovde trenerku, znači to nisam vidio u životu. I kao koktel ice pa trenerku, razumeš? I mi napravimo tu ice pa trenerku, taj koktel nema veze s mozgom, koktel absent, vodka, juice, sprite kao, razumeš? Šta smo se ložili na, kako se zovu bre... Američku pitu, da, na američku pitu smo se ložili i to nam je bio fazon kutlačica, razumeš, iz akvarijuma se cirka i tu kreće već, razumeš, ozbiljna pričica, devojke sipaju tu ono ludilo i sad tu već ono, tamo u Ćoškiću, tamo gdje je roštilj bio, tu je sedela, stajala neka ekipica Kićinova koja ne iz našeg ljenja, nego je pored neko ljenja, ali to su ono kao penzioneri, fazom, ta ekipica, razumeš, ono, pričaju o politici, a imaju 17 godina, razumeš, i kao spikic o politici, a mi ovamo nenormalni iz našeg ljenja, svi, i tu, podebljaj muziku, razumeš, puca muzikica, mislim da je bio neki fazon 90-te neke, da su bile taj neki fazon, rock'n'roll i 90-te, to smo puštali, jer smo to slušali, 90-te više iz fazona, kao, a rock'n'roll smo stvarno svi gotivili, u jednom trenutku, ono osmica nešto lupa na vrata, neko otvaramo vrata, ono Bata Skols došao, nosi flajku absenta, brat zna da volimo absent, sa još jednom pičokicom iz Beograda upoznao je, razumeš, poveo devojčicu do, gde ste, ajde ulazite unutra, razumeš, izljubi smo se tu, ajmo odmah na ice pa trenerku, on je njoj pričao za ice pa trenerku, ona probala, devojka zgranula se, ono stvarno ukus neki kretenski, razumeš, ali buraz. Šljaka i da je benzin, šljaka i. Tu deste, šta ima, ništa, evo išao po nju kao na stanicu da je sačekam, ajde izvolite tu, daj nešto pojedemo, gladni smo seli, oni kao nešto da jedu pre nego što krenu šikaju. Pojavljuje mi se brkato đubre, razumiš, i kaže: "A sidi me, dođi vidi šta sam našao, ljubite brat, dođi vidi šta sam našao." Šta si našao, ljubite brat? Ja vidim on kreće gore ka stepenicama, tamo nam je zabranjeno, razumeš. Ja rekao: "Je moguće da si đubre morao da se popneš gore?" Ćuti, nema, ćuti, pusti to, ćuti. Penjemo se mi gore, buraz, na drugi sprat. U šteku s desne strane, pored kupatila, stoje, brate, kutija, stoji kutija, jedna onako poveća, otvara, on kaže, vidi buraz ovo, vidi. A unutra, znači, kućo, viski, ono, sav mogući viski, jer je to njegov čale, pošto je direktor tu neke firme bio, pa to kad ono dođu, razumeš, na ugoste, što se kaže, pa donesu flajku viskija, pa kad nekome završi neku šljaku, neku šemu, odmah tu ide flajka viskija, znači, ono... Ne znam, Chivas 15 godina star, onaj fazo, neki Ballantine si isto boga oca stariji, Jameson i znači luda kuća, neke rakije u nekim zlatnim, crno-zlatnim, nekim ono kao neke domaće rakije, bruka priča, ja gledam ono, to je Matori ušteko, znao je da ćemo da ulazimo tamo kod njega u kanc, razumeš, on je ušteko to gore, rekao nam da se ne penjemo gore, brkato đubre, razumeš, to da se ne penjemo gore, mora da postoji nešto gore, čim nam je rekao, kao nemojte gore, da ne padnete, kao nije dovršen sprat, razumiješ, a mi bili 1000 puta gore, ono nema ništa, samo zidovi i to je to, gdje da padneš, buraz, razumiješ. I šta ćemo da radimo, vada, pa šta ćemo da radimo, stesemo dole. Jao, i rekao, dal da ga, ma to je to, nosi dole, pa šta, jok, ostavit ćemo gore, ništa mislim, ali buraz, ubacujemo ga ispod stola, da niko ne vidi, razumiješ, moj ne nikome da pričaš, štekamo ga dole i kad neko natrči, sipamo to, da Kići ne vidi, slučajno dobit će srčku, ubit će ga otac od bati, nima da muca 2 godine, razumiješ. I ništa mi tu ustavimo, nema frke. Brka uštekali mi to dole, ajmo odmah otvaraj, nemam pojma šta smo otvorili, neko zlo od viskija, otvaraj odmah, pa, pljas, kao triput srpski, razumiješ tu, ha, vrištanje smeha. Ja rekao, ćeš budeš tu? Tu sam, maki, čuvam, nema da brineš. I ništa, Batarica, on ostao tu da čuva, ja otišao dalje. I sad ono tu ludilo neko, već je došla ekipa, već ima tu puno ljudi, razumeš, ono, već je nekih 10 sati taj neki fazon. I sad već ono, već sam ja udario 2-3 kutlače, razumeš, onog icepa trenerku koktela. I ja ono, fljas u hodnika, sad hodnik dugačak ima sa strane 1000 soba, razumeš? I ja nastavim pravo, idem u njihovu sobu, ko Ćaleta i Keve, utrčavam, otvaram vrata i sad ono, samo svetlo bije od hodnika, svetlo ugašeno, nema ništa se ne događa. I burazeru moj, otvaram ormar Kevine, razumeš? Op, evo je spavačica, bato, to je to, skidam se ja tu go, bacam stvari na krevet, oblačim Kevinu spavačicu, čujem nešto šuška sa strane. I ono, bacim pogledić, sad ne mogu da vidim ništa, razumeš, em što sam jampi, em što je tamo mrak, svetlo mi ovdje bije, ali nešto šuška.
Ja ono, oblačim stvari, one, bacam u ormar, zatvaram, ono, krećem, čujem kiki nešto. Ja u sobu, ja u, do kreveta tamo, pogledam ono, Skols Jana i ova njegova se isprevrtali sa kreveta, razumeš? Goli, rekao, šte radite to, oni vrište od smeha, rekao, jebote, niste bre ni došli, već ste se poroveli, razumeš, ono, tu smejanje neko, ja izlazim napolje, šta ti to burazio, kaže, šta ti bre to bure, uzu spavačicu neku, on, aha, tu vrišti, ništa, ja izlazim, nastavljam pravo burazinu moj, izlazim, ja nastavljam pravo, desno skrećem, izlazim u dvorište, puca zika, ludilo, idem tamo do roštilja da ništa rade ovi političari tamo, razumeš, Bata Attila ih maltretira tamo, hoće da ih bije sve, razumeš, otak iz odljenja, kako možete da pričate o politici, razumeš, tu vrištanje od smeha, gledam ove devojke tamo na stolu, skaču, prave haos, razumeš, sve je korektno, znači nije sad kao da, ne znam, neko tu uvatio da piša po stolu i tako nešto, ne, nego tu je žurkica, svi smo naši, samo jaši, u jednom trenutku me okreće glavu jedna snajkica, neću kažem koja je, pljas, udara mi žvaku, razumeš, ja, op, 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 oduševio se, razumeš, u tom trenutku okrete se, ona nasmija se, nastavi dalje, jebi ga sad, razumeš, ono, u tom trenutku si mlad, pun energije, pun testosterona, kad bi vidio dve mušice da vode ljubav, digla bi mi se patka, razumeš, ono, i ovi kao, alo, majmune, ja polem dole, pišica, razumeš, se aktivirao, jao, rekao, beži u kuću, ja vatam prtinicu u kući, gobre u spavačici Kevinoj, razumeš, trči u kuću, unutra natrčam, idem do kupatila da se zaperem, ulazim u kupatilo, znači udaram zapirku, razumeš, malo čekam ono da se erection spusti, izlazim ja, vidim Skolsa koji je u istoj Kevinoj spavačici, samo druge boje, razumeš, njegova je ljubičasta bila, moja roze bila. I nas dvojica, aaa, tu krećemo da vrištimo od smeha, a dalje je moguće, majmunčino je na povrnju, da vidimo pišica dole, to je to, ne nosi se gaće, idemo bre. Utrčavamo Buraziruca, to je onaj, kažemo, ja sam ga spakoval, to je prošlo jedno, pola sata, 40 minuta sigurno dok se to sve izdešavalo. Ajde, Batara, idemo da udarimo ovaj Icepa trenerku, razumeš, da napunim akvarijum. Ulazimo tamo. Matori moj, Brka, razumeš, leži ispod stola, kolabirao Bata, razumeš. On je uvatio onu flajku, iznabado je tu na brzinu i bilo je, razumeš, padanje u nesvest, dole, jaj, burazeru moj, vataj, lupaj šamare. Vidim ga, on brmlja, znači, dobro je, nije pao u nesvest, nego se samo se unesvestio. Pade dole, pljas, vataj ga, razumeš, za ruke, za noge, vuci, on teža kao beton, razumeš. Ubacuj ga u tuš kabinu, bate, ubacujemo Batu u tuš kabinu, on se savio sa sve stvarima. Odvrći vodu, razumeš, priči voda po njemu, nešto bunca, nešto kao nama hoće da kaže, dečko bre ne zna gde, misli da je u majčinoj utrobi, razumeš, ono, u fetus pozi, Bata mokar. I tu nešto priča, ja ovaj se nešto tu zavozali s pričicom. Jeli, odakle je mala, razumiješ? Ma, iz Beograda, baki. Pa, koliko ste zajedno? Pa nije, nismo nešto mnogo zajedno, možda smo, ono, 3-4 dana. A, ovaj, kad će se ženiš da beboj mi nešto? Ha, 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 kao fora neka. I tu vrištimo smeha, odlazimo. Znači, mi odlazimo, tuš šljaka, Brka spava, poliva ga tuš. To je to, zaboravljamo na njega, izlazimo napolje, kaže mali mlađa, brate, neko nam je lupao na vrata. Vi, brate, na vrata, ko je ono, dve komšinice neke krenule već nazad, gde ćete, alo, starije, znam koje su snajke, starije, dobre, cave, ono, ovaj, gde ćete, ajde, kao, pa kao mislili smo, nemamo, bre, ulazi ovamo, ajde, ulazite unutra, uvodemo mi njih dve unutra, razumeš, među šakale, mlade, one kao tu, huhu, i ništa sad, ono, tamo otišle, ne znam, Skols ih je uhapsio, razumeš, i tamo su otišle negde, ova posle Skolsova se naljutila što ovaj priča sa ove dve, i ajde kao, ovaj, šta je s roštiljom, ja gladan kao vuk, razumeš, ono, nisam jeo ništa, udario sam pola akvarijuma, Icepa trenerku koktela, daj neke ćevape, duotim, ja došao tamo, oni defektaši se zapričali, razumeš, da li Atili da vrti kao roštilj, on dečku upali onaj roštilj, znači ono, crni ćevapi ko ugalj, burac, šta ste reko bre radili ovo, ma nije kao malo samo ga, samo malo, razumeš, šta bre samo malo, puf, i mazali ga i malinom, razumeš, crno, crno, burac, jebote, odlazim ja do, kako se bre zove, do kuhinje, da otvorim frižider, da nešto pojedem,
Brate, otvorim ono samo 70 jaja ima, razumeš, neke paštetice, nešto, nema leba, a sendvičiće olomili dečaci, razumeš, ono ostao jedan sendvič možda negde tamo u dnevnoj sobi. Šta da radim s onim jajima, pojavljuje se Bataskols, razumeš, kaže, bate, daj mi ta jaja. I on sad uzime jaja, reko, ćeš da jedeš, bre, kaže, ma ne, neću da ću. I ja ga skontam šta hoće, on, ja uvatim ono jaja i razbijem u glavu, razumeš, pljas, i on, mamut je, i on pljas mene, i tu kreće, buraziru moj, haos, da se gađem u jajima, natrčavaju drugarice, šta radite, pljas, u čelenku, razumeš, ubijanje jajima, i sad on i ja, kako smo se tu šurili jajima, on je pokupio 3-4 komade i istrčao napolje, mene nisam teo da ga jurim, razumiš, i ja sad ono, izlazim tamo u dvorište, ulazim u dvorište, burazeru, ovi leže na zemlji, ovi tamo vise na verandi, okačeni, razumiš, mali mlađa radi kate, pijan, Atila se i dalje svađa s ovima tamo, roštilj, znači ono, ne postoji, sedam na stolicu, razumiš, da iskuliram, pijan sam, baš sam pijan, ozbiljno sam pijan i gladan sam, nije mi dobro. Ja sad tu i merknem opet ovu s kojom sam se poljubio i kao krenemo tu nešto, ona ja da pričamo, bla bla bla, samo u jednom trenutku, bam, pogađa me nešto u glavu, burazeru, ja padam sa stolice, okrećem se i vidim ove sad iza da se nešto tu zajebavaju, razumeš, a ne, ja reku, alo bre, debili, kome gađao pikslom, jeste normalni bre, kakvom pikslom, jesi normalni, ko bre, alo, pogodio me neko pikslom, ljudi, to je tako puklo, ja sam siguran bio da je mene neko piksno žvajzno u glavu, koliko je to bolelo. Evo ovde, ne ovde, ovde me pogodilo, razumeš? I oni nisu, i samo jedan trenutak, pljas, pljas, pukoše dva jajeta, i ono, gledam, i naiđem jaje koje nije polomljeno, burazero, kunevam se, ljudi, mene je jaje pogodilo u glavu, nije puklo, ne znam kako. Ja skontam da glavati Skols baca preko kuće sa ulice, iz prodavnice, on je stao tamo i baca, razumiješ, artiljeriju, gađa kolandezom jaja. I mene to jaje žvajznulo u glavu, ja sam imao osjećaj da me pogodio, bre, pukla stolica, pao sam sa stolice da me neko pikslom žvajznuo, razumiješ. I dalje moguće, ja istrčavam tamo do njega, na ulicu, ala bre, majmučino, ja ne si normalan, bacaš jaje, on vrišti tu od smeha, ha, ha, ha. Sad to je već, ono, ljudi, pola jedan, razumeš. Ulazi u kuću debilu komšić da nas ne prijave, bla bla ništa, on ulazi u kuću, posle bukvalno ono 15 minuta, opet neko lupa na vrata, burazer. Mi otvaramo vrata, mali mlađi otvara vrata, gleda šta je bilo, ono neko mumlanje tu, op, ovi primetiše, krete opet neko na vrata, ono Điđa, razumeš, narkoman, stari narkoman, savi stetoviran odavde do ovde, izgleda ko Mara Salvatruča, razumeš, ono, 13 gang, yeah, razumeš, ono, savi stetoviran ovakav, buraz... Točke, može da se upane na žurku, razumeš? Mali mlađa ga gleda, mali mlađa, bam, karatista mu baca ispumpavanje u stomak, bam, uvata ga, ubacuje ga na gajbu, ja dotrčam sa Skolsom, vidim neka gužva, šta je bilo? Sad ćemo da ga kidnapujemo, razumeš, jude, da ga kidnapujemo, si normalno, izbacuj napolje, možda ima neku tifučinu, možda ima neki HIV, ste normalno, majok, šta ćemo radimo? Vezuj ga. Vatamo, brate, trake, znači bila je ona izolirka i ona najobičnija traka, nismo imali ništa bolje. Vezuj Điđu, razumeš, vezeli mu rule, šta bre, on nema kila, se obesi, bata, razumeš, deda pocepe, ono. Vezuj ga, nosi ga gore na sprat, razumeš, ja misli ti sedam ljudi nosi Điđu narkomana na sprat, znači, i ubacujemo ga gore, a za svo to vreme, Kićin vodi polemiku, razumeš, sa samim sobom u dvorištu, dečko prebledeo od alkohola, nabio glavu u zemlju ko noj, ne zna da mu je punoletstvo, nema pojma i ne shvata šta se događa u kući. Penjemo gore, Điđu, ubacujemo ga u kupatilo, ćuti tu nešto, mumla, miši, nismo mu vezali usta, naravno. Silazimo dole, ha, bacaj kosku, vrištanje od smeha, šta ćemo radimo, ma bre, koji, u roku od 15 minuta, zaboravljamo burazera da je uopšte popet na sprat, znači, alo, uneli smo batu u kuću, vezali ga, poneli ga gore na sprat, ostavili ga gore u kupatilu vezanog i otišli dole na žurku dalje. I sad to već pola, dva, prošlo sat i po vremena, vraćaju se matorci, buraz moj. Parkiraju se kola, niko ih ne provaljuje. Sad kako je gajba, rekao sam da je u L, i ovako je dvorište, ovde postoji jedna mala kapija gde može u dvorište da se uđe, razumeš? Oni su na tu kapiju ušli,
ulaze, buraziro moj, u tom trenutku, znači, mali mlađa, nekomu nabacuje plastičnu stolicu, on, Maja Geri, nabada stolicu, stolica puca na iljadu delova. Ovi dole se žvalave na podu, razumeš? Ovi tamo se svađaju, jure se oko roštilja, oni sina ne mogu da nađu nigdje. Ovi na verandi vise u dvorištu, hiljadu onih plastičnih čaša i flaša, znači katastrofa priča. Oni zgranuti, ono, jure keva pravo piče u kuhinju, kad je ušla u kuhinju, buraziru moj, kuhinja. A ono, nova gajba, tek sređena, razumeš? Znači, jaja po kući, jaja polepljena po zidovima, haos, znači, joj, bože, ona žena samo što se nije šlogirala. Iz kuhinje pravo trk u njenu sobu, beži, njegov čale dolazi da vidi da nema, da nije neko otvarao njegovu kancelariju, razumeš, srećom nije niko, ono, namještaj je otvoren, poispadale one, kako se zove, da su, javi se ljudima. Kaže, zdravo momci, ujedam svoj gazdu, sad će da dobijem batine. Vidi da ne, da ono pobacano sve po podu, brate, joj, puca, kretenska neka muzika, on gasi muziku, Mihajlo, dere se tu, keva piči pravo u spavaću sobu, buraziru moj, ja u tom trenutku iznosim defektaša iz kupatila koji je mokar kao da je upao u bazen brka, razumeš, nije 3 sata izašao iz tuša, znači ono, skvrčile mu se prsti, razumeš, kao da je bio u bazenu bata. Mokar kaplje vod, ono naleće žena na mene, vidi ja u spavačici, znači ne zna šta da mi kaže žena, haos. Nastavlja dalje u sobu, ulazi u otvoren ormar, vidi moje stvari tu, Skolsove stvari tu, nešto je uzimano iz, uzimane su ove spavačice. Levo baca pogled, a bata Skols otkrenut leđima, a on bata sedi na krevetu i opa, ćapa, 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 opa. Skakuće kao bata na krevetu onom vodenom, nije video bata vodeni krevet u životu, razumeš? I opa, ćapa, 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 opa, ćapa. Izlazi napolje, sram te bilo! Isterava brata napolje, on istrčava napolje, razumiješ, što beži, noš ono, sramota ga, haos. Izlazi žena, nosi kondom. Znači, haos. Marš svi napolje, sram vas bilo! Sve ću roditelje da vam zovem! Ništa, mi se tu kupimo, izlazimo napolje, burazeru moj, odlazimo, razumeš, kući, ono, haos, nama glupo, razumeš, stvarno smo Indijanci, napravili smo haos. Ajde, ništa, piči kući, razumeš, ono, kaže, brate, u jednom trenutku, čuješ, dere se neko gore spa sa sprata. Alo, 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 kaže, penje se čale njegov gore, razumeš, našao Mihajla koji je tamo u šimšu rubio, razumeš, dečko, virile mu patike. Šta je ovo gore, penje se čovjek, vidi vezanog idiota u kupatilu, savi stetoviran. Razumeš, zatvara vrata, beži dole, Mihajla, šta je ono na spratu gore? Odmah vata telefon da zove policiju, stani tata, stani molite, šta je bilo, šta je, stani. Šta je bilo, čovjek je gore, neki stetovirane, si normalan. Penju se oni gore svo troje, razumeš, zamisli scenu, molim te, sin defektaš, otac i majka u haosu, razumeš, hoće da ubiju sina, haos im je u kući, otvaraju nožicom vrata, razumeš, a Điđana, razumeš, molim vas, pustite me, molim vas, dalje moguće, razumeš, ko si ti, šta si ti, nemam pojma, ja sam upao tu nešto, on ne zna, bre, dečko, ni da je vezan, razumeš, upucan, razumeš, od bronze neke, od nečega, razumeš, oni ga tu odvežu, buraziru moj, isteraju ga iz kuće, razumeš, ono, rekli mu da ne prijavljaju ništa, sutradan zovu roditelje. Sutradan zovu roditelje redom, razumeš? Svi roditelji zgranuti, zove mog siđima, dobro Duško, el normalno to da naprave sranje u kući? Pa nije nešto normalno, naravno da nije normalno. Pa el normalno da su mi popili sav alkohol koji sam sam, pa de normalno nešto, to je nenormalno. A el moguće bre Duško bre da su bre vezali čoveka i stavili ga gore bre na sprat bre, mogli su da ga ubiju. Čekaj, nešto, možda ih je napao, nemoj odmah da donosiš zaključke. Ma šta ih je napao, jesi normalan, da razumeš? Ono čale brani, razumeš? Haos, tu je ono, ispao je haos, ovi su bili kažnjeni tu, ono, pa ko je, šta je, neki roditelji su teli da prijave to, ne, znaš, kao, pokušaj otmice, ubistvo, ono, bre, Điđa, bre, razumeš, iščilirao sam u kupatilu gore, to je jedna od, ono, ozbiljnih punoletstvenih priča, imam par punoletstva kojima sam bio, ne mogu da pričam priču o njima kad sam za 25 minuta bio pijan i nošen kući, razumeš, ono, tako da, ovo mi je jedno od najjačih punoletstava na kom sam bio i drago mi je što to moj brat čina i mnogo mi je žao što smo mu sjebali gajbu,
ali ovaj, sve se to rešilo. Eto, da vas gane malo, da se setite lepih vremena toga kad se išlo na punoletstvo i kad je moglo 30 ljudi da, ono, 40 ljudi da bude na jednom mestu, da se veselimo. Naravno, znači, sve ovo mi što smo radili ne treba vi da radite, ovi videi nisu za to da bi vas motivisali da radite takve stvari, to što smo mi radili to je babunarija, to ne treba da radite, treba samo se smijete, da kažete kakvi ste vi babuni bili, tako da nema propagiranja alkohola, nikome ne mogu da zabranim da pije, ali ovaj, definitivno ne treba raditi to što smo mi radili, što sam ja radio, čak i ovo blaža varijanta šta su neki ljudi radili. Tako da, ovaj, samo pozitiva, zezanje i to, vidite, mi kroz svo ovo zezanje koje se desilo, nikako neko specijalno sranje nismo napravili, osim što smo kidnapovali čovjeka, ali ovaj, naš ono, i što smo sjebali gajbu, ali naš, nije sad kao to da je ne znam nija šta, to dešava se, dešava se da kidnapuš čovjeka i sjebeš gajbu. Tako da, naš ono, ovaj, ljubi vas brat, drago mi je da vam se sviđa, ako vam se sviđa, naravno, ovaj, vidimo se u četvrtak, našao sam brdo nekih klipova iz srednje škole, oduševio sam se, zaboravio sam na njih potpuno, sad zamisli koliko imam arhivu kad sam na te klipove zaboravio, ono, ajde, ljubi vas brat. Čujemo se, zapratite na Instagramu ljubi.chika, Facebook stranica Ljubiša Preletačić Beli, ko nema Trovo neka napravi account Trovo, mnogo mi znači kad pikam na Trovu, da, ovaj, da budete svi tamo, da pratite ko želi, naravno prati bez ikakvog opterećenja. Za dva dana se selim u neki novi prostor, vidjet ćete, ovaj, imam neke iznenađenja koje su i mene iznenadila, tako da ono, očekujte nove video, očekujte live-ove, uskoro live na YouTube-u gde ću baš da se posvetim vama, na tom live-u neću igrati igrice, ali na Trovu, eto, rokam to nešto sa strane. Nadam se da vam je bilo interesantno, ovaj, ne pokušavajte to kod kuće, to je bilo pa prošlo, brate. Ljubi vas Čika, vidimo se za 2-3 dana, ajde. Gorane! Ako želiš da se ošišeš, a šta da ti kažem, odeš do barbersa, to ti je prava priča, vidi kako ga šiše, a ovo malo ovde, a muši središ bradu, Karlo šiša, crnja sređuje bradu, obavezno posetite barberse, idemo kućice. Život na pet kona noši, šta ima gde ste pošli, bil kome na šumadi, a svaki dan jedem roštilj, a gde su braća, šta rade braća, vata me se.